Izuzetno teško. Izuzetno teško. Izuzetno teško, ali pa znaš kome je izuzetno lepo? A također radi. Cagić. Ali se nekako to poklopi. Mada, pazi, on je na planini i to na Zlatiborsko... Na, Zlatibor, na Turniku je. Tako je. I on možda nam donese i kajmak sa Zlatibora i sir. Seriš, ako bi ga zamolili, a? Cagić, ili može neki kajmak? I pršuta Zlatiborska. Nameravam da se pozabavim tim u petak, dakle i siri, kajmak i pršutu i sve što bude moglo. A danas sam pokušao malo da se posvetim skijanju pod krajnje nepovoljnim vremenskim uslovima. Naime, ovde otprilike poslednjih sat vremena pada kiša koja, razume se, potpuno negativno utiče na mogućnost skijanja. I to se vjerojatno vidi iza mojih leđa. Ova staza ovde, koju možete videti vjerojatno iza, to je najstrmija staza inače na skijalištima u Srbiji i zove se Bandera. Ona ima FIS sertifikat inače za slalomsku vožnju. Crna je staza. Danas uopšte nije bila otvorena upravo zbog vremena. Naime, ovde je danas bilo prilično toplo. Temperatura je dostigla čak i 9 stepeni. Razume se da se i ovaj veštački sneg koji su ljudi iz skijališta Srbije prošle noći postavili istopio i tu nije bilo moguće skijenje. A ova ovde druga staza na kojoj još uvek ima nekoliko entuzijasta i s kojoj sam se ja jedan put spustio, je već prilično progledala, tako da će verovatno i tu danas, za danas biti gotovo skijanje veoma, veoma brzo. Skijalište inače otvoreno do 16 sati po svom redovnom vremenu, radnom vremenu, i vidi se da baš i nema danas mnogo ljudi, to je uglavnom zbog kiše. Mi smo se, kada smo došli na Zlatibor, malo prošetali, razume se, turističkim centrum, da pokušamo da saznamo koliko može da nas košta ona van pansionska potrošnja, dakle ono što nije hotel, što nije polupansion. I naravno, kao i na drugim planinama u Srbiji, dakle i na Kopovniku i na Staroj planini, cene su više nego u Beogradu, pa tako recimo Pljeskavicu možete nabaviti, odnosno kupiti za između 280 i 320 dinara, dakle nešto je skuplje. Komplet Lepinja, ona čuvena zlatiborska, košta oko 280 dinara, kafa 140 bez mleka, 160 sa mlekom, čaj je tradicionalno malo skuplji nego kafa, a ovim drugim pićima koja sadrže etanol ne bih naravno ni da govorim. Eto, to je otprilike raport ovaj za ovaj sat sa Zlatibora. Nešto kasnije, nadam se da ćemo videti nešto što smo snimili danas prepodne, dok je ovde bilo prelepo i sunčano vreme. Ko ima dijagnozu? Hvala mnogo. Evo, bio je to naš Slobodan Cagić. Ako ste se brinuli koliko šta košta, sada imate detaljan izveštaj. Tako i kafa, je. I čaj, i ona pića.